znači. Zato da ima praznik ili politiku. Jednu godinu. Promjenom zakona o finansiranju lokalnih samouprava uspeli smo da ovoga puta povećamo budžet grada Novog Sada za 80%, u tom smislu da ovoga puta 80% prihoda prikupljenih od poreza na plata zarađenih u našem gradu ostaju u Novom Sadu. I rebalansom budžeta koji je usvojen prošle nedelje na sednici Skupštine grada, čini mi se da je nešto preko 600 miliona dinara ovoga puta raspoređeno rebalansom budžeta. Odmah da kažem, veliki uspeh, i opet moram da pohvalim i odborničku grupu Ujedinjenih regiona Srbije u gradu Novom Sadu na velikoj upornosti, a sada i pronalaženju para, uspeli smo da izdejstvujemo da trudnice, odnosno porodilje, od oktobra meseca dobijaju punu zaradu, a do sada su dobile samo razliku u odnosu na primanja koja su im bila zagarnuta. Znači, ovaj novac utrošen da bi se imali i za ovaj kvart. Treba promeniti statut grada Novog Sada. I tu treba uneti koje su tačno nadležnosti mesnih zajednica. Mi idemo sa tim predlogom kao jedni regioni Srbije u Beogradu, a Maja, ako izaberete za gradonačelnika, to će uraditi i u Novom Sadu. To je jedna stvar. Šta će to predvideti? Nadležnosti plus da svaka mesna zajednica ima garantovani budžet. 5% novosadskog budžeta, najmanje, godišnje mora da se izdvoji za finansiranje svih mesnih zajednica, ali da vi sami birate svog predsednika mesne zajednice po imenu i prezimenu, znate kojem je najsposobniji komšija, da neko ko hoće da se kandiduje za predsednika mesne zajednice mora da skupi najmanje 10 potpisa predsednika skupštine stanara. Zašto sada predsednika skupštine stanara, nekadašnjih kućnih saveta, kako se to zvalo? Pa zato što su to ljudi koji najbolje znaju šta se dešava u njihovoj zgradi, šta su problemi. Dakle, da vi direktno izaberete vašeg predsednika i članove saveta, da postoji budžet, da vaš predsednik, članovi saveta, u konsultaciji sa predsednicima skupštine stanara, odrede prioritete, šta s tim novcem raditi. Koliko bi otprilike to iznosilo, ako uzmemo da je novosadski budžet sledeće godine, bit će oko 23 milijarde dinara. Novi Sad ima ozbiljan, dosta veliki budžet. Tih 5% minimalno iznosi, dakle, 1.140.000.000. Kad to rasporedite na sve postojeće mesne zajednice po broju stanovnika, ispadne da, recimo, mesna zajednica Boško Buha bi imala oko 23 miliona dinara godišnje. To, dakle, nisu sredstva da vi možete raditi kanalizaciju s time, i ne treba. Ne, ali bi mogli da uradite, ne znam, parkove, klupe, ljuljaške, razne stvari mogu da se urade s time. Predsednik mesne zajednice bi bio dužan završni račun da podnese i ljudima koji žive u mesnoj zajednici, da se zna zašto je taj novac išao.